Vas dvojica pristupno, ja ću gore na balkon. Dobro. Ej, čekaj, čekaj. Na moj znak. Dobro. Hajde. Puljimo na redlje, možete otloniti na rampu. Naša partija brani naše interese. I ja znam, omladino, da ćete vi svoje poverenje pokloniti našim kandidatima. Naši interesi su isti. Socijalna pravda je jedan od naših osnovnih principa od koga nećemo nikad odstupiti. Mi ne dajemo lažna obećanja. Mi se borimo za ono što kažemo.